Šta povezuje sijamsku mačku u Disneyevom crtanom filmu? Kostimiranog Meksikanca, belu manekinku s afrofrizurom ili naslov jedne pozorišne predstave? Odgovor je politički nekorektno. Nećemo reći ništa novo kada kažemo da danas živimo u velikoj meri po određenim šablonima i ustaljenim stereotipima. A onda se pojavio koncept koji se u prevodu zove politička korektnost, u jeziku, ponašanju, običajima. Dok se u Srbiji politička korektnost saplela na pitanjima jezika, u zapadnom delu sveta pitanja ovog koncepta su se odavno prelila na skoro sve sfere života. U životu u ringu o ovoj temi razgovaramo sa Milutinom Petrovićem i Brankom Rosićem. Dobrodošli i hvala vam što ste sa nama u životu u ringu. A u ovoj emisiji još ćete vidjeti. Kada nastaje koncept političke korektnosti? Tu negde 90. 91. zapravo kroz optužbi konzervativaca usmerenim ka liberalima u Americi nastaje današnje značenje termina politička korektnost. Da li je rodno osetljiv jezik u prirodi srpskog jezika? Dosledna upotreba zvanja i zanimanja u ženskom rodu je nešto što je u našem jeziku zaista prirodno. Šta kažu oni koji se institucionalno bave jezičkom politikom? Ja to doživljavam kao specijalni rat protiv srpskog naroda i njegovog jezika. A kako na političku korektnost i rodno osetljiv jezik gledaju studenti? Jezik nije bio isti kao što je bio pre 100 godina, ne treba ni da bude isti. Ako ima razloga da ubacimo nešto što bi nekim ljudima pomoglo da se osjećaju bolje i što bi učinilo situaciju u društvu bolje. Pa samo pravilno izražavanje u tom nekom smislu da nekoga, na primjer da ne zovemo Roma nekim drugim pogrdnim imenom. A pre nego što započnemo razgovor sa našim gostima, poslušat ćemo šta je zapravo koncept političke korektnosti i kako je nastao. Politička korektnost je negde verovatno najpoznatiji artefakt tog takozvanog kulturnog rata koji se od 90-ih zaoštrio u Sjedinjenim Američkim Državama i u suštini se odnosi na izbjegavanje praksi ili govora koji bi se mogao protumačiti kao diskriminišući ili na neki način uvredljiv po pripadnike određene društvene grupacije koja je uglavnom po ovom ili ovom ili onom osnovu potlačena ili deprivilegovana. Za razumevanje političke korektnosti važan je kontekst u kojem ovaj termin nastaje. To su 90. godine, dakle, ni pokret za žensko oslobođenje, ni antiratni pokret, pokret za oslobođenje crnaca, za oslobođenje homoseksualaca, dakle, ti pokreti više ne postoje u SAD, ostali su samo neki znakovi kojima se sada dodeljuje novo značenje. I tu, negde 90. 91. zapravo, kroz optužbi konzervativaca usmerenim ka liberalima u Americi, nastaje današnje značenje termina politička korektnost. Glavna kritika strategije političke korektnosti odnosi se na poželjne modele govora koji ograničavaju izražavanje. Ono što je bila dobra stara politička rasprava, neko je meni nešto rekao što mi se ne dopada, ja moram da formulišem zbog čega mi se to ne dopada, da li sam ja uopšte u pravu što mi se to ne dopada, dakle moram da se zapitam. I problem može da se prevaziđe, da se ide dalje. Ovde sa političkom korektnošću, odnosno sa strategijom političke korektnosti, mi imamo delegiranje na spoljnog aktera, na državu, i onda se u stvari prebacuje moć u ruke države da propisuje na koji način mi smemo ili je poželjno da opštimo. Propisivanjem poželjnih načina komuniciranja, moć države nad pojedincima jača, a posljedice se za sada ne naziru. I evo nas u studiju konačno, ponovo. Kako se vas dvojica snalazite u politički korektnom, u čitavom tom konceptu? Milutine. Ja sam stari. To je politički korektnom. Ja sam bio iznenađen kada ste me pozvali, pošto sam se zapitao kakve ja sad veze imam sa tim. I onda sam, u stvari, prvi put sebe pitao šta ja o tome mislim. I shvatio sam da sam veoma politički nekorektan prema političkoj nekorektnosti prema političkoj korektnosti. Dakle, iznenadio sam samog sebe koliko sam oštar u svom stavu prema tome. I evo sad, Matija je to fantastično objasnio,
Ako se ja dobro razumeo, znači on je rekao da je političku korektnost kao sintagmu izmislila republikanska strana da bi time označila šta ovi demokrati i liberali traže. Da. Zato što nekako kod nas je to uvijek se uzima da je to nešto što, znači da reći politička korektnost ne znači napasti političku korektnost, nego da je to pozitivno. A ja sam imao potrebu da je napadnem. Dakle, ja sam republikanac. U ovoj priči. Ajde da čujemo, Branka, kako se snalazite vi u političkoj korektnosti? Pa ono, ne moram da radim serije za ili romane za stalno tržište ili novinske tekstove da bi onda se opravdavao. Ne kažem da ja da radim politički nekorektne stvari, ali negde počelo, meni je Dambo bio, tad sam se prvi put suočio sa političkom korektnošću, kad sam napisao tekst o Dambu, kad je Dambo došao na tapet cancel kulture i tih analitičara, jer upravo sam kroz Damba shvatao tu empatiju prema različitom. Mene on rasplakao, što znam, fizički nedostatak, majka, pa onda njegov drug, mali miš, isto neka mala osoba. I onda odjednom i Dambo je postao sumnjiv. To mi je žestoko zasmetalo i onda sam osetio da bi ja morao da odbranim, jer sam imao slikovnicu i ploču. Osetio sam da su stvari otišle do đavola čim je tako jedan divni slon postao nepoželjan. I onda ja nikad nisam iskapirao zašto je on negdje... Zato ćemo se mi u ovoj emisiji baviti malo kasnije upravo i crtanim filmovima i zašto je sad su neki došli pod tapet, što se kaže, i sa upozorenjima moraju deca da ih gledaju. Ali kad kažete da ste politički nekorektni, šta bi to značilo u minutima? Pa to znači da mi smeta da mi neko odozgo određuje šta ja smem, šta ja ne smem. I uopšte me, mislim, ono što me u stvari u tome najviše nervira, otišao sam na Google, jel, kao i svi ljudi, da vidim šta to znači. I to prva definicija političke korektnosti je ono što je usklađeno sa zakonima. I to mi smo ta generacija, kad ti neko kaže usklađeno sa državom i zakonima, tebi je to odmah nezanimljivo. A sem toga, sama reč korektno, na srpskom, nekako, znaš, kakva ti je veza korektna? Korektna, sve. Nekako niko ne želi ništa. Kako je uradio zadatak korektno? Korektno, da. Nekako težiš nečemu, znači ja hoću sve, hoću savršeno, neću korektno. I neću da mi neko meni određuje šta treba, šta ne treba. A pre svega, ne neko ko je iza neke senke, neki abstraktni ljudi, jel? Ako hoće da kažu da je to pristojno i da je to nešto što je dobro za komunikaciju, to se u moje vreme zvalo kućno vaspitanje. Tata i mama te nauče kako se ponašaš u kojoj situaciji. Da, a prema jednoj od definicija, politička korektnost predstavlja izbjegavanje izraza ili postupaka koji mogu izgledati kao da njima hoće da se izopšte, marginalizuju ili uvrede ljudi koji su socijalno ugroženi ili diskriminisani. I sad mi ovdje imamo jednu kategoriju ljudi u Srbiji koja jeste sve ovo, a to su Romi. Politički korektno je da ih zovemo Romi. Da li kroz taj jezik se imalo njihov položaj u društvu poboljšava, jer mi znamo da su oni i najsiromašniji i najneobrazovaniji sloj našeg društva. Koliko im ta promjena u jeziku, zvaćemo ih Romi, pomaže? Pa evo sad, ne da sam prigrabio, ja ću korektno biti s minutima, ali evo sad sam prolazio pored nekog bespravnog naselja, ne verujem da im to znači, pošto sigurno nemaju tamo struju i kanalizaciju, tako da za lingvistiku mislim da im je to poslednja stvar. Meni isticam okolnosti juče, prijatelj za stolom, nešto smo pričali nevezano za ovo i rekao mi je da postoji stih Matija Bečkovića koji glasi bio sam ciganin, a sada sam Rom, to je velika promjena u životu mom. To referisanje upravo na... Sve rekao time. Prođete ispod Pančevačkog mosta, pa možete da kažete... A dobro, imamo jedan drugi primer. Čini se da je iz javnog prostora nestala reč šiptar. Tu i tamo je poneko koristi. Da li i to može da utiče i na odnos prema albanskoj zajednici, na primer? Mislim, evo rat je sada taj u Ukrajini i vi imate sada puno
snimaka uživo ubijanja ljudi, masakriranja mrtvih ljudi, snimaka dronova koji prikazuju te mrtve ljude, a na istim tim kanalima kad neko kaže fuck, onda se to pipsuje. Ili kad neko pokaže srednji prst, onda se to zabluruje. Da. Mislim, to je stvarno definicija licemerja. Tako da, nikad gori nisu odnosi bili između tih ljudi koji se oslovljavaju sa Srbi i kako god. Mm-hmm. Da. Tako da ne znam šta im znači te reči. Šta kroz jezik možemo da promenimo. Okej, evo, mi smo i naše građane pitali da li je Srbija zemlja ravnopravnih ljudi i poslušajte neke od odgovora. Ravnopravan život je, znači koji si ostao sa jedinim nacijama, koji si sam ostao, svi su pobegli, ostao si sa Romom, Srbin i Ciganin, nema druge. Nije, ni slučajno, ne. Ovde je još uvek vladavina muškaraca i primitivaca. Da, u smislu opet nemamo nikakve zakone po kojima bi mogli da diskriminišemo prema drugim ljudima, ali mislim da nemamo ni dovoljno dobre socijalne sisteme da podignemo ljude iz siromaštva. Pa za seksualne manjine definitivno nije. Za ovo ostalo, mislim, malo sam privilegovana da bih ja to, što se mene tiče, čini mi se da onako, da li to neko drugi sigurno ne bi mislio. 21. vek, ja mi i dalje imamo tabu tema da kažemo našu seksualnost ili da diskutujemo o tome, tako da mislim da to je dalje malo onako klimavo. Evo, čuli smo pitanje ravnopravnosti iz različitih uglova faktički. Neko priča o seksualnosti, neko o muškarcima i ženama, neko o nacionalnostima. Šta Srbiji nedostaje da bi bila zemlja ravnopravnih? Srbija. To je jedno samo po sebi teško pitanje. A i uopšte, mislim da je ovo stvarno stvar koja nema baš puno veze sa Srbijom, nego sa celim svetom. Mislim da je ova stvar zaista svetska stvar, a baš na nekoj periferiji tog talasa se mi nalazimo. I obično kažem da kada si ti na periferiji tako nekih velikih događanja, onda tebi pozicija je jednostavnija, pošto se možeš okrenuti ka centru civilizacija i videti šta su oni uradili. Pa tako, ako su se prema seksualnim manjinama nekako ophodili na isti način u Njujorku, Milanu, Trstu i onda dođeš do Beograda, nekako shvatiš da ne moraš ti da sad izmišljaš rupu na saksiji. Ali je ono globalni, ja mislim, problem u tome što mi mislimo kroz reči, kroz pojmove i ti kada ukineš pikove reči, kada ti neke jake momente kojima možeš nešto da označiš, ukineš ljudima, ti onda spuštaš ti kastriraš ljudske aktivnosti, ljudski mozak. I onda to nema nikakve veze sa zaista onim što će biti bolje u životu. Znači, ljudi će biti poslušniji. Znači, ja sam poslušan, ja više ne govorim nikada Šiptarin, govorim Albanac, govorim Rom, a ne Ciganin. Ali to radim iz prosto jedne oportunizma jednog. Prosto ne želim da smetam drugim ljudima, onako uklapam se u socijalno prihvatljivo. Ali to ne menja apsolutno ništa u mom odnosu sa tim ljudima. Ne može politički korektan jezik da doprinese? Ja mislim da može da jako puno učini lošeg, u smislu da kastrira prosto dinamiku ljudskog razmišljanja, ali da zaista u prirodi, ne znam, mislim, ja sam živao u vreme kada smo se svi voleli u Jugoslaviji, a pričali smo vicevo Muji i Hasi, sada Mujo i Haso vređaju Bošnjake, a oni se sad mrze najviše ove generacije koje ne pričaju Muji i Hasi, nego što smo se mi ikada zamišljali da se mrze. Koliko ste vi onda korektni ili nekorektni u korišćenju jezika? Evo, upravo ovo, Albanci, Romi. Korektno sam, osim u užem društvu, kad treba da budem komičar. Naravno, ne pričam o Muji i Hasi i viceve, ali ja moram da kažem da se složim s Milutinom, mislim da smo mi na periferiji svih tih remonta jezika tu i tamo, ali onih stvari koje se tiču ono što meni smeta, to su televizijski filmski programi, to sve dirigovano i nisam ni ja na čisto. Recimo, moja mama izgubila sluh i onda gledala je strane
strane serije, ovo ono, osjećao sam nekako neku tugu kada su bili neke domaće komedije gde se mi smejemo, otac i ja, ona to ne razume, pa mi prepričamo. I onda sam želeo, jednostavno, bilo mi je fantastično kada sam video u Engleskoj kako brzo ide Kajron sa svim i negde s tim stvarima, naravno, se ja slažem, naravno, i nikako ne bi pričao pred toga, ali negde, kada sam gledao sad nastup Paul McCartneya na ovome rođendan u platinskom jubileju, kad moraju sve da izađu u zastave, nekako počinje da mi to bude kao ono dirigovano. Dirigovano, moram da imamo ukrajinsku LGBT zastavu, a onako meni sve kad nešto u velikim količinama se diriguje, ja krećem u kontru, počinje da mi smeta. Ili uopšte, kad nam pričaju da žene i muškarci mogu biti ravnopravni, bogati i siromašni. Da. Da li tu imate problem sa samom idejom? Pa, mislim, znači, ljudi su živjeli pre ovih tendencija, ove vrste su živjeli milenijumima i nekako su ipak svi živjeli. Mislim, to je kao... Evo, pa vi ste režirali film zapravo vaš poslednji, Nečistak krv, Greg Predaka. Radnja se dešava u 19. veku. Da li ste vi, dok ste bili u tom filmu i snimali ga, da li ste se referisali jednog trenutka na današnje vreme, uopšte razmišljali o ovim kategorijama, bilo čiji položaj, žene, dece, porodice? Puno ljudi, reakcija je upravo šokantna povezanost pozicije žene sa današnjim vremenom. Ali ono što je zanimljivo, kad smo, kako se to kaže, pičovali taj projekat na Sarajevskom festivalu. Ali važan projekat koji se prikazuje na Netflixu za sve one koji ne znaju, tako da. Na Sarajevskom filmskom festivalu smo bili na nekoj radionici i tamo dobijete skrip doktorku. I ta skrip doktorka je Šveđanka moje generacije. Dakle, ona je bliža tom centru iz koga dolazi taj talas koji mi sada raspravljamo. I ona je bila užasnuta time šta se dešava u tom scenariju sa ženama i mene je optužila za to. I onda sam nisam prvo shvatio šta me žena šta hoće. Kaže, ali te žene siluju. Ja kažem, pa rekao, znate, ne mogu da snimim film o robovlasnicima iz Alabame u 18. veku, a da ne prikažem kako robovlasnik bije čoveka. A ako prikažem, to ne znači da ja mislim da on treba da ga bije. Znači, njena kastriranost mentalna je bila u toj meri da ona ne može da prihvati takav sadržaj, postojanje takvog sadržaja. O tome upravo i govorim. Znači, kad bi razmišljali kao ta žena, ne bi bilo dela Bore Stankovića. I ti ljudi koji su prihvatili taj način govora, oni više nikad neće moći da pišu kao Šekspir. Da, na pitanju ravnopravnosti zapravo nastao je koncept političke korektnosti. Kao što smo čuli, sve je počelo u Americi, a dokle je došlo, pogledajte u našoj sledećoj priči. A ima veze sa ovim što je pričao Milutin. Uticaj koncepta političke korektnosti u savremenom zapadnom društvu danas je široko rasprostranjen, a vremenom se preliju i na uže sfere društva, poput umetnosti, na primer. Dramsko delo Vaginini monolozi, prema mišljenju studenata sa nekoliko američkih koleđa, primer je transfobije. Zbog toga je iz naslova ovog dela izbačena reč vagina, kako bi predstava bila više inkluzivna za sve one koji nemaju taj polni organ, a osjećaju se kao žene. Pitanje političke korektnosti izlazi van domena stvaralaštva, pa je tako na Univerzitetu Kent iz Velike Britanije propisani pravilnik za kostime na maskembalu. Prema tom pravilniku zabranjeno je, između ostalog, maskirati se u tradicionalnog Meksikanca, kauboja ili Indijanca, kao i pripadnika Islamske države, izraelskog vojnika ili proroka Muhameda. Kulturno preuzimanje je prema konceptu političke korektnosti posebna vrsta sofisticirane nekorektnosti koja u sebi sadrži elemente zloupotrebe ili ismevanja. Ova vrsta preuzimanja dešava se kada pripadnici većinske populacije koriste simbole ili druga značajna vidljiva obeležja neke manjinske grupe u svojim javnim aktivnostima. Magazin Vogue morao je da uputi javno izvinjenje nakon što su usledile reakcije zbog takozvanog kulturnog preuzimanja afrofrizure od strane manekenke Kendall Jenner. Optužbe na račun magazina ukazivale su na to da je trebalo da angažuju osobu koja je zapravo istinski pripadnica afroameričke zajednice i koja ima takvu prirodnu kosu, a ne da jedna belkinja preuzima frizuru za potrebe fotografisanja.
S rastom uticaja koncepta političke korektnosti, na red za analizu došli su i crtani filmovi. Neki od najpopularnijih, poput Disneyevog Mickeya Mausa ili Toma i Jerrya, nastali su i pre više od 8 decenija, pa samim tim sa sobom nosi neke predrasude karakteristične za to vreme. Zato danas pojedini Disneyevi filmovi nose upozorenje. Ovaj program sadrži negativne opise i ljudi i kultura. Ili, ovi stereotipi su bili pogrešni tada, a i sada su. Satirični animirani film koji je u posljednje dve decenije možda i najviše optuživan za političku nekorektnost jeste South Park, ali njegovi autori ističu da i pored kritika i pretnji ne prihvataju ideju političke korektnosti i smatraju da ni jedna tema i grupa ljudi ne treba da bude izuzeta od ismevanja ili satire. Dosta pitanja otvorio ovaj prilog, ja mislim i dilema, ali da krenemo od toga koji je vaš omiljeni junak iz crtanog filma, a možda Dumbo vaš, da. Ali da čujemo koji je i koje stereotipe eventualno danas prepoznajete, a kao dete niste. Pa, moram da kažem, ja nisam roditelj, ne gledam ovaj, unazad crtane filmove, nisam iskren da budem. Kažem, Dumbo se javio jer me sve to nerviralo. I ne sad crtani film, sad sve stavlja po tom. I sad, sad kad bi rekao ovo što je Milutin pričao o nečistoj krvi, setio se serije koja je vrlo popularna, isto Netflixova serija Bridgerton, gde je potpuno, kao ne znam kad se to dešava, 18. i 19. vek, gde je tu jedan, kako nije afroamerikanac, pošto je engleska serija kao obojeni čovjek sa nekom plavom, nešto kao sad da bi morao da radim Kraljević Marka, da je on bio Rom, onda sada neka remake nekog filma Henry VIII, šest žena, gde jedna mora da bude obojena. Deluje mi sve suludo. Ako imamo sada već sad te recepte, pa kad gledamo nove serije, kao onda ova mora da bude LGBT inspektor, kao pošto sam ja narkoman krimi serija, onda sad ja već vidim ono kao ono 300 grama kineza, 400 grama geja, 500 grama, sada moram da koristim. Bukvalno, da. Bukvalno tako kao, aha, onda ovaj jedan ima, mislim, gledamo najezdu takvih serija, pošto sam ja ovisnik o serijama i onda ja to mogu da primećujem. Ne da mogu, nego ja primećujem. I počinje strahovito da mi smeta, da mi moramo da kao imamo taj pravilnik, kao pravilo službe koga moram sve da obuhvatim i dok dođem do priče, ode sve. I moram da tu ištikliram i to počinje da mi smeta. I taj Bridgerton, i gledao sam Srđan Dragović kada je okrećao svom Facebooku, koji je rekao, ovo mi je vrhunac rasizma, upravo ta serija koja tako neko niveliše istoriju, vraća se unazad na stvari koje nisu bile, kao što je tebi rekla na tom Šveđanka u Sarajevu, kao kako su se ponašali, pa mislim, naravno da su se tako ponašali, odvratno je kako su se ponašali, ali tako su se ponašali, ne možeš da uradiš film iz 18. veka, kao, nego kakav je bio taj 18. veka, bio je odvratan, vjerojatno, kao što je bio odvratan svaki vek. Ali volela bih da čujem i Milutina moj omiljeni crtani film. Je Samurai Jack. Ali inače ne volim crtani film. Ali šta je, na primjer, zanimljivo? Što su neki koji su došli na scenu kao buntovnici, na primjer Rolling Stonesi. Da. Znaš, oni su, kad sam ja imao 18 godina, imali ploču Some Girls, za koju su ih napali da su mizogini, pošto kao je, on se razvodio se tada od Bianke, pa je to bilo onako malo žešće. I tu imaju pesmu Some Girls, koja je fenomenalna i koja ima jednu strofu u kojoj, pošto nabraja kakve su engleskinje, francuskinje, ne znam, pametne devojke, to je, onda kaže Black girls just wanna get fuck all night. I to sada više ne pevaju na koncertima tu strofu. U filmu Scorsese-a, Shine a Light, znači Scorsese, znači on je veliki umetnik, cap, cap, nema to, oni sami sebe cenzurišu. Takođe i u pesmi Sympathy for the Devil, koja, dakle, označava čitav jedan stav, znaš, oni pominju džavola, znaš, kao mnogo su zapibani, oni nemaju više, iz razloga političke korektnosti, nemaju strofu u kojoj se kaže Who killed the Kennedys? After all, it was you and me. Znači, ko je ubio Kennedy-a, Kennedy-e, uzgred budi rečeno, to smo bili ti i ja. Znači, to je isto, to nema više kod Keith Richards-a, kod Scorsese-a, znači čao, nego je to Clinton fondacija radi za nešto.
E sad tu, mislim, postoje, takve stvari uvijek krenu iz dobrih namera. Mislim, nekako negdje u osnovu i svega toga je stvarno pozitivno da se ljudi ne vređaju, to je sve lepo i fino. Međutim, ljudi su zli, to preuzmu ono džubrad od ljudi i onda sve to ubace u kolosek neki koji služi zaista za maltretiranje i mučenje ljudi i prihvate gomila budala. Znači, meni je to, ovi primjeri koji su ovdje dati su, mislim, ti stvarno možeš da ispadneš nevaspitan tako što nekoga uvrediš ili slučajno nekoga uvrediš, ali je mnogo gore kad ispadneš toliko glup kao ovi ljudi koji ovakve stvari rade. To je stvarno... Da, videli smo da je naslov pozorišne predstave izmijenjen. Čuli smo i razloge zašto i da li možemo onda da kažemo da je umetnost već žrtva politički korektno? Pa kako nije? Da, ona je žrtva, neke stvari su mi sumanute. Pred koronu, na posljednjem festu sam gledao neki film, onaj dokumenti Rock Against Racism i stvarno kad su prikazali, neverovatno, prikazali su neke komedije sa televizije da su takva vređanja obojenih ljudi da to prosto ne sad biti politički korektno, prosto mi neshvatljivo da je to moglo da ide 70-ih godina, a sad dolazi se u drugu krajnost. I baš sam ja pričao danas s nekom drugaricom iz muzičkog sveta, rekao sam i da gostujem u emisiji, kaže ona, znaš šta, doći će do fašizma, kao na kraju svega, kao, znaš, od toga će ljudi da se okrenu, da će da polude, pa će onda na kraju, kao, mora da se okrene sve kao što govore i neki od izbora u Evropi. Da, ali vi ste rekli negdje na početku ovog razgovora da vi srećom živite ovdje, pa još ne morate dok pišete knjige da razmišljate o politički korektnom. Šta mislite, hoćete li morati da razmišljate? Pa možda, ali ja negdje... Da, koliko brzo će se to prelivati, evo vidimo Milutin da bi snimio film, on mora da ide na pitch da priča sa Šveđankom i neko to mora da odobri. Ok, sa knjigama je drugačije, ali opet možda neki izdavač sutra kaže, Janko, promeni ovu reč. Da. I sad ja ne znam... Da li biste pristali na to? Ne znate u ovom trenutku, naravno. Ne znam, evo kako je Keith Richards na sve pristao, ko sam ja da odbijem. Znate što, umjetnici se žive isto jako dugo u raznim sistemima i mislim, snalazili smo se mi u gorim stvarima, tako da će pravi ljudi koji prave neke stvari imaju da kažu uvijek naći načina da ih kažu. Mene mnogo više brine od problema umjetnika, to je šta će sa svetom da bude, jer mi smo dovedeni od istih tih ljudi u jako tešku situaciju gde mora da se ozbiljno razmišlja i da se dela šta da se uradi, a plašim se da ti kastrirani, odsečeni, odšišani mozgovi nemaju više sposobnost za to. Biće i bunta. Što vidimo ovih dana. Mi vidimo na sceni ljude koji, znači, ne mogu da se uporede sa Kissingerom. Znači, Kissinger je izgleda kao neki mitski lik u odnosu na ljude koje mi gledamo trenutno na sceni koji rade ovo što radi. Pa zato što imamo službenik, mi nemamo više autentične figure. Mi imamo te Šveđanke, skriptatori. Da, imamo službenike koji su tu da servisiraju neke odluke koje ne znam niko je doneo i da sprove, mislim. Da li je komedija, satira, da li je to prva žrtva? Jer onda se to preliva zapravo na čitav sistem, na sve nas, ovo što smo pričali. Pa sad, da ne bi bili nostalgični prema humoru, ali politička korektna je opalila prvo po Monty Pythonima. Mislim, nisam ja neki, sada gledam stare programe, ali već i oni su tu potpuno kako se zove, čak je rečeno, ne znam koliko ih ima, šest belih muškaraca koji tamo izvode kerefeke, to je danas nemoguće. Humor će, naravno, pa koliko je neko, pa samo ono i Fools and Horses, mučke, onaj rumunski video, jugoslovensko vino, pa to, onda nema šanse da se bavi. Čitavo to, čitav taj humoristički program, onaj na koji smo mi bili naučeni, alo, alo, ovo, ono, to je danas nemoguće. Pa cela stand-up komedija se već nekoliko godina bavi isključivo tim pitanjima. Oni prosto ne mogu da rade ako im ukinu mogućnost. Biroj za nezaposleni punih stand-up komičara. Ali dobro, opet smo čuli u prilogu autore South Parka koji odbijaju da se povinuju zahtjevima koncepta. Nisam ja siguran da oni, mislim da se oni snalaze. Kako bi rekle babe kad ih opale po džepu, ne, nego mislim kad bi se analiziralo, nisam siguran da oni su baš politički nekorektni, nego mislim da su samo, tako, postoji uvijek u tim, kako ona gospođa iz priloga na početku rekla, zaverama protiv naroda,
da uvek postoje ti džepovi, ventili za oduške. Tako da će uvek da ostane neko ko će da kao, on će da psuje strašno. On je, da, on je lud, pusti ga. On je lud, pusti, tako je. A dokle će uopšte onda biti moguće, šta mislite, pružati otpor zapravo? Pa boće da okrene kao ono, ja ne znam sad Tarantino, on je ono ekstremno, svi su pušili i bebe i babe, kod njega su morali svi da puše u filmovima, ne znam sad kako to ide. To kako ste ti rekao, to je kao klatno, ide kad dođe do vrhunca, onda krene na suprotnu stranu. Krene na suprotnu stranu. Nažalost, u ovom slučaju to poguraju nesretni bombaši, samoubice, poguraju razni, ne znam, Čečeni, Kadirevi, takve stvari koji sad imaju, preteruju sa druge strane, izuzetno. I tu je sad ta nesreća života, mislim, u kojoj ti živiš između... I pokušavamo da se snađemo. Da. S tim da sve ove dileme za sada više ili manje zaobilaze Srbiju. Ono na čemu se mi saplićemo je rodno osetljivi jezik koji podrazumeva da se zanimanja žena pišu i izgovaraju u ženskom rodu. Kao ispomoć u praćenju ovog jezika, prošle godine je nastao priručnik o upotrebi rodno osetljivog jezika. Za život u ringu o ovoj vrsti jezika govore lingvistinja Jovanka Radić i autorka priručnika Jelena Lalatović. Što se samog rodno osetljivog jezika tiče, ja bih, i to volim uvek da istaknem, to je zapravo naš jezik, zato što naš jezik poznaje kategoriju roda u svim promenljivim rečima i njegova upotreba omogućava vidljivost žena u onim situacijama, odnosno imenovanje žena kao nosilaca titula i kao vršiteljki određenih zanimanja. Oni su... tu i zastupaju tu određenu ideologiju i probaju da srpski jezik provuku kroz nekakvu matricu koju je napravila ideologija feminizma pod pretpostavkom da će promene u jeziku doprineti nekakvim promenama u društvu. Ali ja ne vidim da su u srpskom društvu te intervencije uopšte potrebne. Žena je kod nas izjednačena sa muškarcem, data su joj prava osnovna mnogo pre nego u većini evropskih zemalja. Rodno osetljiv jezik, odnosno dosledna upotreba zvanja i zanimanja u ženskom rodu je nešto što je u našem jeziku zaista prirodno. Dakle, to nije nikakav jezički inženjering u smislu da je bilo potrebno uvesti neko novo pravilo ili bitno uticati na strukturu jezika da bi to bilo moguće. Dakle, to se vidi već po onim rečima koje su u potpunosti odomaćene, kao što su, ne znam, doktorka, učiteljica, radnica, kasjerka, sve te reči su i tekako u upotrebi. I najčešće se naravno insistira znači, na onim rečima kao što su psihološkinja, borkinja, pilotkinja. Za njih se tvrdi da su rogobatne. Ja to doživljavam kao specijalni rat protiv srpskog naroda i njegovog jezika. Dakle, ne samo protiv jezika, nego i protiv naroda, jer je naše mišljenje se formira i razvija u jeziku. Ne možemo misliti bez jezika. Jezik je, dakle, nije samo sredstvo komunikacije. Onda se emocije roda deluje u komunikaciji, ona ne deluje u jeziku kao sredstvo mišljenja. Kad kažem emocije roda, mislim na ono što feministi zovu rodno osetljivim jezikom. Neke reči nam zvuče rogobatno zato što ih nismo čuli ili zato što smo ih čuli u specifičnim kontekstima. I sam osjećaj da li nešto zvuči ili ne zvuči prirodno ne bi trebalo da igra neku ulogu u nečemu što se zove jezička politika, dakle što je pitanje dogovora među ljudima. To jeste globalni trend, ali u svim elementima i sama politička korektnost je u stvari terorisanje razuma. Znate, nije u pitanju, ne čini jezik, ne čine reči stvari ovakvima i onakvima, ne utiču reči na to da mi odajemo svoje mišljenje o stvarima. Naša misao je tu. Niti se pitanje slobodarske jezične politike iscrpljuje u tome da li se
kaže psihologinja ili psihološkinja. Tu postoje mnogo bitnije stvari, dakle, nekakva kritička upotreba jezika podrazumeva da uvek radimo na tome da osvestimo šta jezikom činimo, jer jezik ne samo da odražava realnost, on istovremeno proizvodi. Mi ćemo izgubiti sposobnost govora. Jezik služi da govorimo i da njime iznosimo svoje mišljenja, ne sad da vodimo računa o tome šta je. Znate, ta politička korektnost se vrlo često je vrlo često u službi neke ideologije. Nekad prikivene, nekad otvorene. Mi smo prošli kroz mnoštvo tih ideologija koji su nam menjali svest. Moramo biti kritični prema nečemu što nas se podmeće. Čuli smo naše sagovornice, evo neki prvi komentar, zapravo ajde da vas pitam da li su reči poput generalica ili alaskinja u duhu srpskog jezika ili je to atak na srpski jezik ili nešto treće? Jezik je živa stvar, jezik reči nastaju kada postoji potreba za nekom rečju i reči nestaju kada nestane potreba za tom rečju. Tako da je to jedna živa stvar koja naravno zahteva određenu regulaciju u civilizovanom društvu. Ali ja ne bi bio nikada strog prema jeziku, prosto mislim da je jezik nešto što živi kako živi i uvek će postojati. Ono što meni smeta je to što se stalno postavljaju stvari kao da ljudi nisu živeli pre nas, kao da sad postoje neki... Ja sam dovoljno mator da imam tu poziciju da mogu da kažem aj, pustite me više, neću da se... Ali prosto svedočio sam vremenu kad smo živeli pre nego što se to desilo i svi smo živeli, mislim, i dalje su sve postojalo. Tako da malo je preterivanja sa te strane kao sad će to da nešto reši, a neće ništa da reši. Kažem, ali to sam nekad moguće i da hoće. Ja ne znam da li vi znate podatak da Zakon o rodnoj ravnopravnosti predviđa za 2 godine kazne za sve one koji u javnoj sferi ne budu koristili priručnik o rodno osetljivom jeziku. Da li ovo nametanje jezika uopšte pod pretnjom kazni može zapravo da se podvede pod neko ograničavanje slobode govora? Pa kod nas ima toliko zakona koji se ne primenjuju. Ali možete da budete za 2 godine kažnjeni ako recimo u jednoj ovakvoj emisiji kažete nešto... To kod nas uvedu zato što neki klaster treba da se otvori u Evropskoj uniji, pa neka Šveđanka kaže da to tako mora, onda oni to promene u scenariju, ubace to, to nema šanse. Sad će ti da ubediš Srbe da govore generalica. Mislim, uvijek počnu da govore kakve to veze ima. A znate što je samo jedna zanimljiva stvar, to stalno govorim feminiskinjama i svima. Uz sve ove priče, svi ti koji govore, znate što svi rade? Kad pričate, ovo kaže, nešto, ne mogu sutra, dolazi mi žena. Što svi razumete sada što znači. To znači dolazi osoba koja će da sprema kuću. Znači, svi tu osobu oslovljavaju sa žena. I to je vrlo zanimljivo. Mislim, za to nemaju generalica neki izraz, ali su kao generalica, uvodimo zakone, sve to. Onda kao dolazi mi žena da mi opere klozetsku šolju. Cool. Romkinja, često. A jeste čuli za ovu kampanju koju je Kraš pokrenuo u Hrvatskoj? Keksi domaćica, niste čuli? A svi znamo za keksi, mi starije generacije, tako za keksi domaćica. Pa sad se domaćica zove domaćica menadžerka, domaćica pravnica, domaćica programerka. Generalica. I digla se poprilična prašina u Hrvatskoj oko toga. S jedne strane, šta je problem da neko bude domaćica, jeli? A s druge strane, kao, zašto nam namećete? Ali opet, odgovor kompanije... Ali zar se kod njih ne kaže kućanica? E pa sad, ne znam. Ja, to je jedan od tih... Da, ali se zove domaćica, je li tako? Imamo kuću i dom i domaćicu i kućanicu. Prosto može li ovakva kampanja da skrene po vama pažnju na te uloge žena kojih ima više u jednom danu i uopšte u svom životu? Ili je ovo prosto samo vešto iskorišten korporativni trik kako smo mi odgovorni, jeli, i politički korektni. Gledaš u mene. Gledam u tebe, da. Ne znam da bi bilo. Pa znate šta, sve to lepo dok piše u zakonu. Problem je u tome kada nastanu životne situacije. Ljudi se posvađaju. Ljudi prosto razvode se. Ljudi se kradu, uhvate lopova. Znači, tad počne rat.
Da. Mislim, tad se dešavaju ozbiljne stvari. Mislim, to je ono za što je potrebno komunicirati i raditi. Ne verujem da će neko imati problem ako počne rat, da li će da kaže generalu ili generalici. Ako zavisi njegov kuća od bombardovanja nekog. Ako je general izgubio, bit će generalica. Da. I ne verujem da će kad se posveđuju dvoje ljudi... Nemojte da budete politički nekorekt. Minobacačica me pogodila... Evo, lepo, kada dobro, da li politički korektan jezik, s jedne strane, evo vi se smete, ali s druge strane, da li on diskriminiše zapravo, evo, ako je nametnut s polja, ako ne dolazi iznutra, ako vi nemate potrebu da kažete generalica, nego se sad smete ovde na taj izraz. Milutin me pitao kako će se zove muški čovek, kasirka, ako je žensko, kako je muška. I kako je muškarac? Pa ne znamo. A mislim, to je stvarno beskrajna mogućnost za zezanje. Kako bi rekli, mislim da me kasirka zeznula, onda ne mogu kažem, ovaj vaš kolega na kasi... Ne možeš ni zeznula, nije korektno da kažeš. Mislim da je pobrkala kasirka, a onda ovaj čovjek na kasi, ovaj muškarac za kasom, Jožef Kasa. A što mislite, zašto se ovolika prašina digla baš oko rodno osjetljivog jezika? Recimo, mi smo pre par godina imali, to je prošlo ispod radara, usaglašavanje jezika kada je reč o osobama sa invaliditetom. I to je prošlo ispod radara, sve je bilo okej, pritom većina ljudi i ne zna kako je korektno oslovljavati osobe sa invaliditetom. Zašto je sad ovo pitanje ženskih zanimanja zapravo podiglo prašinu i zašto je uopšte jedan priručnik ušao u jedan zakon i morat će se... Ja sam rekla u javnoj sferi, pa sam malo pre rekla, vi ćete možda da to kažete za dve godine. Ne znam, mediji svakako hoće, da li ćete vi kao pojedinac ili bismo mi platili kaznu za vas, sad mi ni ne znamo kako će izgledati primjena tog zakona, ali uopšte samo ovo nametanje kroz jezik. Prosto zato što je zanimljivije, zato što oko problema invaliditeta se ne možemo spredati ovako dva bezobrazna čoveka, da ne kažem blesava čoveka. A zašto sa ženama možete? Prosto eto to, eto vidite, tako je nekako. Mi se zanimanje, ne sa ženama, samo zanimanje. Zanimanje. Sa nazivima profesije, a ja moram da kažem da ja koliko god sam hrabar u ovoj emisiji, ovako u praksi... Da, niste rekli sad ovo profesije, onda bi ja kao žena morala još jednom da reagujem, ali ste se izvukli. Ja se uvijek izvučem. I onda ostavim kao... Ja ostavim tako u novinama, kažem, e, potpiši se ti kako hoćeš. Ne kako hoćeš, nego kako želiš, da bi ja izbjegao ko će po ovoj vrućini da ide na sud. Ja kažem, arhitektica, arhitekta... A znači da jeste već ukalupljeni u taj politički korektan koncept? Pa nas ovako bezobrazni muškarci može, ovako mrzi nas da odemo u Palatu pravde na 30 stepeni, pa onda... I onda vam je lakše da... Onda vam je lakše da... Potpis idu onako kako... Potpis idu kako želite. Neki stepen te socijalno prihvatljivog ponašanja je nešto što čovjek lakše uradi nego da se bori protiv toga. To je ovaj... Kafka rekao, ti možeš izbeći sve probleme ovoga života, ali možda je izbegavanje jedno od toga što si teo da izbegneš. Tako da, mislim, što sad, da budeš neki ludak koji ide i priča to je zavera protiv srpskog naroda? Pa jeste. Mislim, ali stalno je neka zavera. Svi nešto rade, stalno je neka diskriminacija. Naravno da se prilagođavamo, jel nas neko maltretira ili nešto ti nudi dobro, ti se nešto tu živiš i muljaš. Ali sve se na kraju svede na to da se prema ženi ponašaš kako te majka naučila, kako te otac i majka naučila. Ali evo sad i ova žena koja kaže, to je ista ona matrica kao pre osme sedmice u dolazak Slobodana Miloševića i onako nacionalno osvešćenje, to je zavara protiv srpskog naroda. Kao da sad u Švedskoj Šveđanka nameće nama kako ćemo pričati, a u Švedskoj može bilo šta. Ne, nego Cija nameće, bre Rosa, što ti sam stvarno. Cija i MSX, oni nameću, a šta kao nije bilo zavara. Da ste sad najbolje razumeli. Kako ste to sad, ovo sa Šveđankom još jednom i sa nametanjem? Ne samo mi dirati, ja volim Švedsku. Ne, mislim da ste rekli to nešto što... Sad sam i došao iz Švedske. Ne, teo sam da kažem kako vidi, evo ova žena, kako je ova iz priloga, ona je videla to kao zaveru protiv srpskog naroda. Onda me to vraća na one godine, 80-ih, kao da su sad taj rečnik da je nametnut samo nama. Pa da, ali ona to dosta rigidno ispoljava. Njeno razmišljanje, koje ja u sveću da probati da je tumačim,
pošto ona je kao ozbiljna žena, vidim da je potpisana kao institut za srpski jezik, znači nije sigurno... Akademija, da, da. Da, ovaj, srpska dakle, ona hoće da kaže da u takvim talasima koji dolaze iz nekih centara moći postoji određena namera da se utiče na široke populacije, pa tako i na onu koju ona zastupa, to je taj jezik. Da. I to je, mislim, specijalno u današnje vreme jako teško u potpunosti negirati, kao u vreme osme sednice. Sada obratite pažnje. Mi smo odlučili da pitamo studente šta oni misle o upotrebi rodno osetljivog jezika i o konceptu političke korektnosti. Rodno osetljiv jezik ima za cilj da neka zanimanja, prvenstveno zanimanja, koje su pretežno pre bila muška, sada žene stupaju na taj posao sa sve veće rodne ravnopravnosti, međutim, nazivi su i dalje ostali muški. Pa pitanje rogobatnosti je samo navike. Mislim, jezik nije bio isti kao što je bio pre 100 godina, ne treba ni da bude isti. Ako ima razloga da ubacimo nešto što bi nekim ljudima pomoglo da se osjećaju bolje i što bi učinilo situaciju u društvu bolje. Pa samo pravilno izražavanje u tom nekom smislu da nekoga, na primjer, da ne zovemo Roma nekim drugim pogrdnim imenom. To je, na primjer, da ne koristimo osetljive nazive kao što je, ne znam, cigan ili ako bi u Americi bilo African American da koristimo umjesto, ne znam, black ili negro. Ali može da bude preterano, ali mislim da je to relativno retko i da sam za političku korektnost kao koncept. Ako bismo mi sad sudili na ovom slučajnom uzorku, ali čini se da omladina itekako podržava i političku korektnost i upotrebu rodno osjetljivog jezika. I sad i vi radite sa studentima, ali kakav vam je utisak ovako generalno? Da li naši sagovornici dovoljno znaju o samom konceptu ili se prosto površinski zadržavaju na tome, ne želimo nikog da vređamo? Ja mislim da oni prosto oni su rođeni već u takvom jednom u takvoj sredini i tako se ponašaju, potpuno normalno. Ja sam profesor i ja sam čak imao prijave od studenata da psujem na času. Prijavljivali su vas da psujete? Tako da sam uveo da sad na prvom času uvek, pošto predajem režiju, da prvo, jedna od prvih stvari koje kažem studentima da ću ja psovati na času, jer je nemoguće o filmu govoriti tako što kažeš, oni su vodili ljubav. Znači, mi naš posao ne možemo da radimo na taj način, mi radimo ga na ti, radimo ga sa govorenjem. Jel, znate, vi, na primjer, u scenariju, kao kaže, ovaj mu odseće glavu. Ti kažeš, nemoj da mu odseće glavu, bolje da ga prvo siluje pa da mu odseće glavu. To gledamo na filmovima, tako da to ne možeš da govoriš politički korektno i tako dalje. A imao se sad iskustvo, imali smo neki problem i onda kolektiv se skupio i bilo je vrlo zanimljivo, nas nekoliko starijih smo bili ratoborniji i drastičniji u stavovima, a mladi su bili racionalniji i umereniji. To je bilo vrlo zanimljivo. Tako da se tu nešto promenilo. Kako to tumačite? Pa upravo time, da. Što su Stonsi govorili da. Who Killed Kennedy, za sada govore Who Killed Kennedy, što je Scorsese režirao film gde kao je prostitutka 12-godišnja devojčica, a sada snima kako se Keith Richards ljubi sa Clintonovom mamom. Mislim, to je stanje sveta. Mi smo još slušali te Stonse pre nego što se ljubio s Clintonova baba, mama bila još mlada. Mi smo tada slušali i tako ostali blesavi. Nepopravljivi. Mm-hmm. Jedan sasvim novi ugao zapravo otvara slučaj osobe koja je rođena kao Will Thomas, plivač iz Teksasa, koji je bio rangiran na 462. mestu u svetu kao muškarac. Sada, nakon operacije i promjene pola, njegovo ime je Lia Thomas, identifikuje se kao žena i u plivanju za žene je bila broj 1 do nedavno, kada je Svetska plivačka federacija zabranila transrodnim osobama koje su u pubertetu bile muškarci da se takmiče sa ženama. Šta mislite uopšte o ovome što je Lia dobila priliku da ipak kao neko ko je u pubertetu bio biološki muškarac se takmiči sa ženama i sa 460. mesta dođe na prvo? I to otvara jedno novo pitanje. Hoćemo li mi zapravo u sportu dobiti još jedan rod kad su takmičenja u pitanju? Lično su takve stvari dosta teške. Teške. Da. Mislim, nije to, teške. Nije to su, mislim, kao što su same operacije teške. Da. To su i ove... I sad denaći tu psihološki veoma da. Teške. Problem je kada to dođe u sferu
javnosti. To je tu nekako, baš imamo problem sa tim. I to je čak meni nepristojno da se sad na taj način priča. Da, a opet, ti ljudi imaju svoje prava ista kao svi ljudi. Mislim, baš je komplikovano. Da, baš je... i meni je komplikovano. Mislim, te sve pričajući sa doktorima, sa psiholozima, sa čitavim tim... Zapravo institucije dolaze da. I same u problem jer moraju da donesu neku odluku. Tako u ovom slučaju odluka da ona više ne može da se takmiči sa ženama. Da. S jedne strane, znači njoj je karijera da. Gotova. Da, to. Jer i ja isto tu kada... A opet s druge strane, žene koje su se takmičile s njom, verovatno zbog njenih fizičkih predispozicija, nikad ne bi dobile to zlato da. Dok... Da, možda, da. Možda na primjer, možemo da se vratimo u vreme kad su veštice spaljivali. I sad mi iz današnje pozicije smo zgroženi činjenicom da su spaljivali veštice i da su postojale neke osobe koje danas nazivamo vešticama i onda ih nazivali. A možda su to bile osobe neke sa takvom vrstom, pa to bila neka muka koja se dešavala. Svet je komplikovan i on neće prestati da bude komplikovan tako što ćemo da uvedemo reč iz leksiku. Za da. To možda pomogne, može i da odmogne. Mislim, da. Baš je... I meni prestaje humor. Meni prestaje humor kad su ovakve stvari u pitanju. Ja mogu da budem ironičan ili ovako, da mi je smešno kada govorim o humorističkom programu o Dambu. Ove stvari mi nisu smešne i ja znam da se oduševljavao i izgražavao nama 80-ih kad sam odlazio, recimo baš u tu Skandinaviju, da sam vidio toalete za, sad ja kao stručnjak za, ali toaleti za kao osobe sa invaliditetom, kod nas, pa mi nismo imali u podzemnim prolazima do pre nekog. Tako da ja imam na te bizarnosti političke korektnosti da mi je smešno, ali mi nije nikako... I to kad se seku stonsi, i to smatram, a ovakve stvari mi nisu... Životne drame gde su u pitanju. Onda, da, onda mi nije i onda sasvim neko... Problem je to što to krene od Damba, da. A onda dođe do toga da se... da se moguće neki ljudi ohrabruju da uđu u te operacije da bi učestvovali na takmičenjima žena kao, šta je on, muš? Plivačica. Plivačica koja je bio plivač, da. Uopšte to je stvarno, taj ceo aspekt sa promenama pola i nemogućnošću da se odrediš i da postojanja tih nekih među polova, to je stvarno jedna... ogroman problem koji, mislim, ja moram da priznam... Možda nestaje upravo u ovoj simplifikaciji koju smo gledali dok smo se... Da, jako je komplikovano, jako je komplikovano i ne priliči da se tome čovjek smeje. Da, baš nikako. Nikako, da. Ali je ali s druge strane, neka prirodna reakcija na to je, da li ste pri sebi, o čemu se tu uopšte radi. Međutim, život kaže da nije tako. E sad, moguće je da upravo društva i sistemi i služe da bi rešavali tako neke probleme. I možda bi trebalo malo nisu to ni problemi, nego te situacije, možda bi ih trebalo postavljati od početka, imati nameru prema njima koja će dovesti do rezultata koji nije ovakav rezultat. Mm-hmm. Možda je pa to sa Dambom bilo neodgovorno. Pa to je ono možda što sam ja pitala, da li je... zapravo još jedan rod možemo da dobijemo u takmičenjima, je li, muški, ovo, ženski, ako transrodom. Ide ovim putem, da. To zaista preti da postane, da postane parodija same te stvari. To baš postaje strašno. Pa evo kao, na primjer, ono što je na manji, na primjer, tetovaže. To je jako zanimljivo. Mislim, ja sam inače uvijek primjećivo, pošto imam te fleke po licu, pa meni to zanimljivo. Da ljudi nemaju druga posla nego crtaju po sebi. I onda je to imalo sve veće i veće razmere i veće razmere. I sad pogledajte sad ovo ludilo sa tim ovim ratom, sa tim zarobljenicima, sa tim Azov, ovo, sve to. Koliko je to sad otišlo, krenulo je od toga kao hi, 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 malo ćemo da nešto tu crtkamo i došlo je do nekog potpunog, neke paganske... monstruozne svečanosti. Da. Tako da baš ozbiljne stvari mogu da se dese usled neozbiljnih inicijativa. Mm-hmm. I sad kad ste pomenuli rat, pao mi je jedan primjer na pamet, a to je Kanski festival. Tamo su
sad bili zabranjeni ne samo ruski filmovi, nego je bio zabranjen i dolazak ruskih novinara. To vam kažem, to korektno. Dokle može da ide ta... Znači, kao generalica je važno i plivačica koja je rešila da ima pišu, nema pišu, ali, ali onda dođe do rata da se, da se užasno ubijaju. I to, to je, zato ja kažem, džaba ti politička korektnost kada se strašno posvađaš sa svojim partnerom. Onda se uključuje otac i majka, baba i deda i vaspitanje. A ne, neće ti pomoći u tome ono, Facebook stranica kolumnistkinje koja podržava, koja nas dvojicu smatra za budale zato što se smejemo, mislim. Ali bili smo ozbiljni kada je bilo ozbiljno. Da. A sam taj Kan, pošto ste obojica na neki način umetnici, kako komentarišete to da... da je zabranjen pristup ruskim novinarima, dakle da prate festival. Pa da, dokle ide to kulturno poništavanje nastalo iz političkog korektnosti? Ja sam zgrožen i znate šta, to meni je sad onako kulminacija svega. Ja već, ne znam, 20-30 godina gledajući američku kinematografiju, odnos prema Rusima, a inače i prema Arapima, Srbima i uopšte bilo kome koji im padne na pamet, je onako... ekstremno rasistički. Znači, ja ne mogu da gledam više te filmove u kojima su svi glavni junaci CIA i da, šta, i svi lebde u vazduhu i svi vole svoju čerku i u stvari pate za devojkom koja im je ubijena, a onda se pojavljuju Rusi koji imaju ožiljak, koji puše na čudan način i koji, ne znam, imaju... Ne, no, mislim, to je toliko primitivno i to je toliko... mislim, oni baš ispadaju budale u društvu. To je smešno. Ja sam gledao to... Znači, možno... Ja sam začudio, ja sam prespavao nekoliko tih iz tih franšize, tih heroja koji spašavaju, kao negde sam prespavao taj od kraja Hladnog rata do sada i onda kao vidim isti su i isti imaju krštenice neprijatelji i odakle dolaze, pa sam bio prosto zapanjen kao da Hladni rat nije ni okončan. Tako da taj prosto, to je sad, taj čir je prosto jedan koji je postojao i oni ga nisu primećivali, mi smo ga odavde primećivali, je on eksplodirao i to je stvarno bizarno, to više nije... I to svi ovi, ne, svi su, sve je okej njima to, svima tamo, sve je u redu. I to je bilo i za... Sad na Wimbledonu ne može da igra Medveda. Medveda, i to imamo kao jedan primjer. Se dešava, a ovi, a svi su kao, svi sad kao, okej. Da, da. Aj, da, da. I venecijanski bijenale, umetnički, je isto kao Evrovizija, mi sad, pa to se to govori, tu ćemo se... Da, poništavanje. Da. Filozof Srećko Horvat, inače autor knjige Protiv političke korektnosti, u jednom od intervjua kaže da je cilj političke korektnosti brisanje pravih problema. Svrha političke korektnosti je da čini da se na površini sve stvari u redu, a da je ono što je ispod ni na koji način se zapravo ne rešava. To negde suština. Pa to je, to je suština. On je zaključak ovoga što ste pitali. Da. I da, počeli smo sa Srbijom, pa ja ću opet malo insistirati, volim nekad i neke pozitivne odgovore, pa da završimo sa Balkanom. Može li se ovaj prostor normalizovati politički korektnim jezikom? Koji očigledno sada, ako imate utisak, je nametnut od strane političkih elita. Pomenuli smo ovde u javnom prostoru su neke reči iščezle i u Hrvatskoj se sve manje u javnom prostoru čuje za Srbina da je četnik i u Bosni. Nekako su se svi malo neke rukavice stavili. Kad kažem javni prostor, mislim stvarno na političare, a ima njih, naravno, svašta još možemo čuti i kod nas, a i na čitavom Balkanu. Ne daj Bože da tako smo mi živjeli u bratstvu, jedinstvu. Ali je bio Muje Hasa. Ali su bili Muje Hasa, da. Ne, bio je vic kad na kongresu partijskom se sretnu dvojica, kaže, jesi ti katolik ili pravoslavac? A ovaj kaže, ja sam ateista, komunistički... A ovaj kaže, ja znam, ti si ti ateista katolik ili ateista pravoslavac? Tako da i to, politička korektnost, mislim, takav neki vic bi mogao da se ispriča. Svi smo politički korektniji, ali dok, ne daj Bože, krene... Jer ovo su kao, treba dubinsko pranje, ono, svega, a ovo mi deluje kao bon ton. Mislim, ili neke pravila službe, što bi rekli, generalice, što bi rekla. Ja se najlepše zahvaljujem na ovom razgovoru. Ja sam stvarno uživala, ne znam hvala. Kako vi. I mi.
Gledajte da nikog ne uvredite, ali budite oprezni sa nametanjima i zamagljivanjima pravih problema koji neretko stoje iza političke korektnosti. Vidimo se sledeće nedelje u životu u ringu.